Pozdrav sa jednog prelepog mesta za vežbanje, Koh Phangan, ostrvo na Tajlandu. Svakako da je onog trenutka kada zatvorimo oči i kada počnemo da vežbamo, svako mesto idealno mesto za vežbanje. Uskočite u nešto udobno i vežbajte sa mnom. Danas ćemo raditi jednu laganu sekvencu koja je pogodna za potpune početnike, ali takođe i za iskusnije vežbače. Sedite u udoban položaj, počet ćemo sa laganom vežbom dijafragmalnog disanja. Stavit ćemo dlanove na donji deo stomaka, smestiti se udobno, zatvoriti oči. Polako prebacujemo pažnju na udah i izdah. I posmatramo kako se sa udahom stomak širi, a sa izdahom uvlači. Kao da smo smestili nekakav balon u stomak i sada sa svakim udahom balon se širi, odnosno uvlači, skuplja sa izdahom. Potpuna pažnja, koncentracija na ovaj naš balon u stomaku. Možete mu dati i neku boju ako želite. I jednostavno posmatramo taj naš balon zatvorenih očiju. Kako se širi sa udahom, odnosno uvlači sa izdahom. Možemo polako da smestimo šake na kolena. Počet ćemo sa kružnim pokretima glave. Idemo glava ka levom ramenu, zatim uz izdah, brada na ključnu kost, kružni pokret glavom. Glava na stranu, udah kada je glava pozadi, opustite vrat. Potpuno smo stopljeni sa dahom i sa pokretom i to je ono što vežbamo radeći jogu, sinhronizacija daha i pokreta. Hajde da promenimo stranu. Ide druga strana, udah kada je glava pozadi, izdah, glava ispred, potpuna pažnja na dah. Možemo da se vratimo polako na centar. Smestit ćemo levi lakat, odnosno podlakticu, pored, udah široko gore i izdah. Pustimo ruku da slobodno pada preko glave. Potpuna pažnja na dah. Sve vreme posmatramo tok daha od nozdrva do pluća i nazad. Hajmo polako na drugu stranu. Desni lakat ide na desnu stranu, udah široko gore i opustimo. Dišemo. Potpuno smo okrenuti na unutra, okrenuti ka sebi, posmatramo, osluškujemo sve ono što se dešava u našem telu. Ne smetaju nam neka deca ako ih imate u okolini, kao što ih imam ja, ne smetaju zvuci talasa. Jednostavno smo potpuno okrenuti ka dahu. I naredni izdah možemo polako da se ispravimo. Možemo polako da se oslonimo na kolena, dlanovi idu ispod ramena, kolena su u širini kukova. Sada ću da pomerim dlan za jedno mesto napred, udah, pas dole. Naizmenično savijamo jedno koleno, drugo, polako opuštamo tetive, zatim ostajemo opruženih nogu ili ako prije možemo da savijemo noge u kolenu i da dišemo ovde. Dakle, uz udah guram podlogu ispod sebe, ravnam leđa, uvlačim stomak, kukovima idem na gore i naredni izdah napravit ćemo pauzu, balasan i čelo na podlogu.
Ruke mogu ostati ispred ili pored tela uz telo. Smestit ćemo se tako da nam bude udobno. Uz izdah polako, pršljen po pršljen, idemo da se ispravimo. Oslonimo se na kolena i sa svakim narednim izdahom opuštamo deo po deo vrata. Opuštamo ramena, ruke. Potpuna pažnja na udah i izdah. Ako prije možemo malo da izvijemo ovaj grudni deo kičme, bez da izvijamo središnji deo leđa kao i krsni deo leđa. Ostajemo ovde i dišemo. Napravit ćemo pauzu, balasan i čelo na podlogu. Ruke mogu ostati ispred ili pored tela uz telo. Smestit ćemo se tako da nam bude udobno. I možete ostati u ovom položaju koliko god vam prija i disati.